Ćao i pozdrav svima. Kao što sam vam već na Instagramu najavila, mislim da ću ove sedmice da vas zatrpam sa ovim videima koje snimam i koje sam snimila. Znači, juče sam izbacila jedan video kako smo dekorisali kuću za novogodišnje praznike. Danas sam izbacila video sa mog drugog novogodišnjeg marketa. I danas snimam ovaj video koji je drugi dan vlogmas. Tako da vidjet ćemo dokle ću moći da snimam. Ovi videi sigurno neće biti toliko dugački, ali nastojat ću svaki dan da vam kažem na čemu radim i šta se dešava. Evo ovako, danas nisam radila, znači nisam morala da idem na posao. Naravno, plan mi je bio da završim što više maca jer imam jako dosta narudžbi. Sada to se nije desilo zato što sam imala brdo drugih obaveza koje sam morala da završim. Onda sam također morala da vozim djecu tamo vamo, morala sam da kuvam ručak i znate kako već to ide. Evo, trenutno je 4 popodne. Ja sam napravila samo jednu macu. Sada, marketi su gotovi. Danas je decembar 2. znači danas izbacujem ovaj video. Marketi su se završili, nemam više šta da pripremam, ali sa druge strane hoću da završim sve porudžbine koje imam sa Facebook Marketplace-a za mačke. Šta sam radila u novembru? Možda sam se malo i prešla i možda sam i pretjerala bila, ali nisam očekivala da će mi stići toliko poruka. Postavila sam na Facebook Marketplace da prodaje mace i ljudi su počeli da se javljaju u nenormalnom broju. Ja vama to ne mogu da opišem. Sada, ja nisam imala toliko vremena da se posvetim da pravim samo mace jer sam radila i na drugim stvarima, tako da su se brzo rasprodala i ono što sam imala rasprodala sam, morala sam da čuvam neke za markete i sada ih trenutno imam samo nekoliko. Također sam otvorila da ljudi naručuju mace kakve imaju kod kuće, znači custom orders. To mi je otežalo posao, to me je usporilo jer nije baš jednostavno napraviti macu da izgleda kao nečiji kućni ljubimac. Sada, pokazat ću vam jednu koju sam uradila. Žena treba u petak da dođe da je pokupi. Znači, ona je meni poslala priču, rekla mi je da je to maca koju su oni imali kada se njena ćerka rodila. Ne znam koliko ćerka ima godina, ali mislim da je tinejdžerka. I rekla je da je maca nažalost uginula i da ona hoće da ja napravim sličnu macu kao što je ona imala. I ja naravno to nisam mogla da odbijem. Jedinu pametnu stvar što mislim da sam uradila je što sam povećala cijenu. Mačke prodajem za $15, a ove što radim po slici njih za 20. To je dosta pomoglo, ali narudžbine nisu usporile nimalo, što meni nije bilo dobro. Mislim da sam stavila za $25, to bi isplatilo bi mi se više, ne kažem da mi se $20 ne isplati, ali neke uradim jako brzo, jako su mi jednostavne, a ima maca recimo na kojima moram puno boja da mijenjam i onda ne mogu da potrefim baš onako kako ona izgleda, pogotovo što se tiče macine glave. To mi je onako fokus i na to se fokusiram jer ako glava ne izgleda isto, nebitno tijelo, to nije ta mačka. Sada, da vam pokažem ovu jednu crno-bijelu macu, to je ta koja mi je bila naručena. Znači, maca bukvalno ovako izgleda. Imala je ovo bijelo između očiju i stomak joj bijeli i zadnje noge su joj bijele također. Oči su zelene, ja nemam više zelenih očiju. Onda sam samo ovdje ušila vunicom i napravila sam ih da su zelene. Znači, ovo je ta jedna maca koju čuvam za petak da ona pokupi. Sada, imala sam porudžbinu od jednog mladića koji je naručio, čini mi se, 9 maca. Nisam sada sigurna, ne mogu da sjetim zato što je to u novembru bilo. I imam tih 9 maca napravljenih, čuvam ih za njega. On treba da mi pokupi svoju porudžbinu 7. decembra.
U inbox mi non stop stižu poruke, evo sada dok snimam ovo vidim na telefonu da mi je izašla notifikacija i znam da je zato jer imam samo taj jedan post na Facebooku što se tiče prodaje, tako da na neke i ne odgovaram, sačekam par dana da stignem da vidim šta ću da uradim, šta se dešava. Danas sam baš odgovorila na jako puno poruka i rekla sam ljudima da ne primam te custom poručbine, znači neću više da se zezam da pravim po slici, već šta imam u prodaji, imam u prodaji. I jedna žena je rekla nema problema, pokaži mi šta sada imaš. Ja sam joj pokazala neke što su mi ostale i ona je naručila 4 koje treba sutra da pokupi. Sad ću da vam pokažem šta imam ovdje kod sebe. Znači, imam ovo je neka sivkasta boja, možda se toliko ne vidi na kameri, ali imam malo i smeđeg. Znači, ova maca mi je popularna. Ovu sam danas napravila, recimo ovu sivu. Ovo je vunica koja se sama šara. Evo, pokazat ću vam, ostalo mi je još malo. Znači, ova se sama šara, tako da mi dođe baš onako dobro, ne moram da miješam nikakvu vunicu. Onda imam ovu sivu, evo razlike ove dvije. Ova mi je isto također dosta medena. Mekana je vunica. Mekanija nego ova, puno mekanija. Zato što je ovo kao vunica za bebe, a ova druga nije. Imam ovu jednu naranđastu jadnicu koju nosim po marketima već nekoliko mjeseci, nije se prodala, ali znam da će je neko kupiti. Tako da imam još uvijek nju. Imam ovu crnu macu. Ovo je jedna žena trebala da pokupi i nije. Ona nije htjela ni brkove, ni nos i ja sam onda odlučila da je stavim u prodaju jer ona mi se nije javila poslije par dana. Ja ne čekam dugo, tako da imam sada ovu crnu macu. Imam ovo je nešto kao naranđasto, smeđe, bijelo pomiješano. Ova je isto onako tražena, ne toliko, ali jeste. Sada jedna od najtraženijih je ova. Sa naranđastim i bijelim i crnim. Ja ih ovako uradim jedno uho crno, drugo naranđasto i onda neka šapice uradim kako ako se sjetim uopšte, onda pomiješam tako, ali ove su mi baš tražene. Ova žena što sutra dolazi po te 4 mačke, ona će uzeti 2 ove. Imam još u kutiji još jednu ovu, to znam sigurno. I tražila je ovu sivu i crnu. Znači uzet će te 4 mačke, tako da to moram da joj pripremim. Sada možda vi ne znate, ja znam da sam ja o ovome davno prije pričala. Kada prodajem preko Facebook Marketplace-a, znam da sam objavila jedan video na TikToku i ljudi su mislili da lažem. To je bilo prije možda 2 godine. Vi koji me znate već duže vrijeme, znate da sam pričala sa svima vama o tome. Recimo ovdje kada se poručuje preko Facebook Marketplace-a, ljudi neće da izlaze na vrata i da se bakću sa ljudima, jer neki ljudi stvarno prodaju jako puno toga i žive od toga. Preprodaju stvari, šta ti ja znam. Sada to se zove kao box sistem. Ti staviš neku kutiju ispred vrata i uzmeš kesu, staviš što je ta osoba poručila i ostaviš u tu kutiju. Nekad ljudi donesu keš, ja uvijek kažem da hoću keš, i oni mi ubace novac ispod otirača. Većinom je neko sada u kući, pošto su djeca i veća i sve to, tako da to ne stoji dugo, ali prije kad sam to radila, novac je znao da stoji po cijeli dan. Neki ljudi su mi dolazili ujutru, neki poslijepodne, neki uveče. Ja uveče tek kad dođem s posla mogu da taj novac izvadim. Sada puno mi ljudi nije vjerovalo i rekli su kao kako to neko ne ukrade. Ja ne kažem da se to ljudima nije dešavalo, ali evo meni se nikad nije desilo. Znači znala sam da imam čak i po $100 ispod otirača. Niko nikad nije ukrao nešto i svi su ostavili svoj novac. Ja većinom kažem da uzmu kesicu i da napišu svoje ime, tako da znam da su oni ostavili. Nikad problema nisam imala, ali na TikToku ljudi su me nazvali
kako se zove, lažovom i rekli su kao ja izmišljam, zašto bi to radila, zašto, mislim ja ne bi to pričala da to nije istina, ali eto tako je. I sada isto to radim sa mačkama jer ja nisam kući po cijeli dan, znači ja to upakujem, stavim u kesu, stavim ispred vrata, žena dođe pokupi, neki hoće da pošalju pare preko banke, onaj elektronski e-transfer. Ne volim to da radim, ali ako stvarno neki ljudi ne vole da se bakću s kešom, onda kažem nema problema i tako, mislim, učinim im uslugu. Meni nije baš da mi je sve jedno, ali zato što ima jako puno prevara što se tiče tog slanja novca preko banke, onda ljudi kažu da su poslali, pa nisu, pa ti klikneš na neki link i tako neke gluposti. Uglavnom, ja najviše volim keš. Eto, to je to za danas, znači čekam da dođe muž kući, čekam djecu da dođu kući da večeramo i onda kada večeramo ja ću da počnem da pravim još maca. Imam poruka na koje nisam odgovorila, imam onih na koje sam odgovorila i rekla sam ljudima da ću im se javiti i poslaću im sliku šta imam u ponudi ove sedmice, tako da to moram da uradim. Ako večeras uspijem da napravim bar 5 maca, mislim znam da mogu, bukvalno ako je jednobojna, uzme me 15 minuta da uradim, mjerila sam sebi vrijeme. Ove koje radim ovako, one možda malo duže, a recimo ako radim po slici, jer moram da param, moram da namjestim, da se poklapa, da su linije između očiju i šta ti ja znam, sve zavisi kako maca izgleda, one mogu da me uzmu dugo. Dugo 45 minuta, što meni se ne isplati. I eto, znači, ovo je video broj 2 za Vlogmas. Nadam se da ću uspjeti da snimam svaki dan. Neću da videi budu dosadni, tako da ću nastojati da smislim nešto novo, da vam pokažem, ali ova sedmica će biti posvećena macama kao i što vidite. Plan ove sedmice mi je također da uslikam sve što mi je ostalo od marketa i da to isto postavim na Facebook Marketplace za prodaju. Također planiram na nekim igračkama da spustim cijenu samo malo jer želim da se riješim tih stvari pa da onda sljedeće godine počnem onako iznova i ponovo neću ništa da čuvam, jer nema potrebe da čuvam. Jedino one male igračkice cijenu ne diram. Tako da mislim da ću da spustim cijenu možda na Grinčevima, na marketima sam ih prodavala po 35, stavit ću na Facebook Marketplace za 30. Šta sam još mislila? Još par igračaka je bilo, da imam 2 losa, ja mislim da se tako kaže, mus. Njih, meni su mnogo slatki, ali su mali. Ja sam ih stavila za $40, ali mislim da neću moći da ih prodam za 40, snizit ću na 35, kao i sve ove ostale igračke koje prodajem za 35, pa ćemo vidjeti da li će da odu. Eto, toliko za danas. Mislila sam da će ovaj video biti možda 5 minuta, ali evo već skoro 15 minuta, tako da mislim da je dobro. Pišite mi u komentarima kako vam se mace sviđaju i koja vam je omiljena. A mi se čujemo. Ćao!